I ćao svima drugari, evo me opet, pravimo jedan gameplay koji će se zvati Krvava scena. Isto kao što je bilo na primjer u GTA San Andreas i to Krvava scena, tu nisam komentario sa ništa, to sam samo onako izbacio, ali u toku da vidite da se vraćam. I tako da sam odlučio sad malo češće da snimam igrice i odlučio sam da snimam kao krvavu scenu ove igrice, ljudi. The Haunted. Znači igrica je The Haunted Hills Reach. Znači mnogo je, igrica je znači survival. Znači u ovoj igrici nemate da mislite igrati, nego ako preživite, preživite. Znači pucate se s nekim demonima, nekim kurcima, palcima tamo, izvinite ljudi na psovci. Jedan lik mi je rekao, ne znam kako mu piše ime, što je sam skrajbao malo manje da psujem. Okej, batice sve u redu, neću psovati. Tako da ne baljeska mnogo da mi počnemo ljudi da pravimo tu krvavu scenu. Tako da idemo normalno, klasično. Izabrat ćemo koga, ajmo, izabrat ćemo ovog lika. Igramo neku mapu, ne znam kako je ova mapa. Ali igrica je ljudi, mnogo brutalna, znači brutalna je do daske, vidjet ćete sad. Znači pravit ćemo mi češće te, znači pravit ćemo mi češće ljudi te krvave scene. Kao, joj, nemoj mi reći da će, ti što je mali FPS. Mi je mali FPS, ljudi. Znači, ako preživimo, preživimo, ljudi, preživjeli smo. E, sad će nam početi da napadaju. Evo. Če puzeti se s nekim demonima. U, to mu nisu. Ima krvi dosta. Imat ćemo tako neke wild igrice, kako bi se rekli, krvavo. Na engleskom. Znači, bit će, ljudi, češće gameplaya. Znači, snimat ću, vidit ću, da vidim da snimam što češće. Da vama bude što manje dosadno. Da ja budem što interesantniji, da se vama to svidi, idemo, evo imate znači pištoljpi sam rekao, imate ovaj shotgun, imate ljudi tu da odključavate, tako, puške, imate da odključavate ljudi i puške, oh shit, oh, izvinite opet na psovci, ja vrati, ne mogu da, tako, idemo, vidite vi se pucite, evo imate i ovaj rafal, imate posle da uzmete neki kratak, kao kratku neku sačmaru, ne znam, neka kratka sačmara. Posle, to se. Ako pređete, evo vidite onu crtu gore, onu crvenu crtu tamo gdje je ona petokraka, to, e to kad se isprazni, tad ste preživjeli. A posle, ouu. Dobro, vidite ljudi kako sam ga rastio. Dođi, ako, dođi da ti pokaže dedica. Kako se prca. Izvinite ljudi. Evo, ovdje uviše. Pukni ga, raznesi ga, prekoj kurak. Ljudi, aoj, vrati, desi, ajde, doći. To mi reci, idemo. A ubit će me, e da, ovo je ta krvava cena, vidite, ima dosta krvi u igrici. Oh shit, salto. Samo da nađemo onih pomoć, da ipak zove, joj, vidi ga, gdje, e, može se popniti tamo, a? Može. A ne, možemo mi da ga raznesemo. E da, kad raznesete ovaj pomoć, vama se puni health ovdje. Oh yeah, municija. Tako da vi ljudi, znači dobio sam 7 subscribera, mene je to iznenadilo, ja kad sam bio snimao, ja sam imao 1 subscriber. I rekao, ono vidim za kola, kola jedan put vidim, 7 subscribera. Znači 7 subscribera sam dobio ljudi. Znači vi ako može, ako hoćete, znači šerujte, ako vas ne mrzi, pokazujte drugarima. Neko me subscribe-uju, bit će dosta zanimljivih klipova, igrica, snimat ćemo, samo kad napuđim ljudi, malo da se obnovim s mašinom, da malo kupim bolju grafičku, više RAM memorije, da bi mogli da igramo, oš jedemo, da bi mogli da igramo sve živo, da pravimo i walkthrough i razne igrice ćemo snimati, bit će walkthrough, nekih igrica snimat ću, e da, jedan lik mi je rekao da snimam Payday 2 batice, znači skinut ću ga, bit će Payday, budi bez brige, Payday ću praviti walkthrough, znači svi, znači bit će Payday, ali ima dosta krvi, a ne stade krvi. Znači snimat ćemo ovako te neke krvave scene, kao to će biti, da vam pokažem, ali ima dosta zanimljivih igrice, koliko baš voli takve igrice, krvave, može igrati ovo da proba.
imat ću ja još tih krvavih igrica, vidit ćete kakvi sve brutalnih igrica ima, znači krvavih do daske. Znači, ima razno raznih, e ljudi, ako sad preživim, preživao sam. Ali dobro meni ide sada, za sad. Šta mi napadao neko oko? Shit! Ostao sam... Au bre, fuck! Joj, fuck bre ljudi, oh shit! Vidite, možete da skočite od bilo gde i neće vam biti ništa. Desi, dođi i kod... Aaaa! Beži bre, ide u kurac! To me... Znao sam ljudi. Tej bre, u kurac, idi bre, teraj se u pičku, u materiju, pogledaj šta mi napravi. Nisam pobedio, pobedio še me demoni. Šta je bilo retard, vidi. A vidite, raznih ima demona što vas napadaju. Nešto mi je ljudi bio mali FPS, do 20 FPS-a. Tako da ljudi, bilo je to nešto ukratko kao neka krvava scena, nešto da vam pokažem. Probajte igricu, nećete se pokajati, igrice je to zanimljiva. Tako da, bit će Payday, walkthrough, snimat ću Payday. Snimat ću, znači, ovo opet, a nećemo neka. Samo vi ljudi kažite, slobodno, koju igru se snimaju, što snimati. Znači, ja ću skinuti i snimati, samo ako neko bude neka zahtjevna zbog grafičke ili zbog memorije, dok ne nabuđem. Ja imam i3 procesor, Intel Core i3. Ali, vete, opet... Ona je 3220, izvali 3 GHz. Dobro radi procesor, ali samo što moram to da nabuđim. I bit će dosta igrice ljudi, tako da ako vam se svidjelo ljudi, vi obavezno subscribeujte, lajkujte, šerujte, bit će dosta klipova, znači kanal neću nikad zapostaviti, znači to radi vas, znači vama da bude manje dosadno, da vas ovaj, kako bi se to reklo, da je interesantno, da vam ne bude dosadno, da vas zabavljam. Vi kažete koju igricu, napišite u komentarima, ću snimati. Tako da ljudi, to je to, vidit ćemo se u nekom sljedećem gameplayu. Ćao!